Radmi na tom Ković je i dalje sa nama. Vi naravno i dalje gledate i pijete uz jutarnju kafu, je li, sa nama. Ali nam se pridružila, priključila, evo sada možete i da vidite, Milica Đokić, koja je direktor komunikacija magazina Lepota i zdravlje. Zašto sam rekla da je to jaka žena? Normalno. Ali ono što je Milica prokomentarisala dok još nismo bili uživo, je li, u programu i prokomentarisala vašu izjavu, Radmila, jeste da vi niste feministkinja, ali da ona pomalo jeste. Milice, dobro jutro, dobro nam došla. Zbog čega si feministkinja? Pa znate kako, ja, pošto u našem magazinu Lepota i zdravlje mi iz meseca u mesec predstavljamo upravo te jake žene i eto, imala sam priliku da čujem vašu priču ovako iza kamere i jako me je zainteresovalo upravo to što ste rekli da ste jako teško došli do materijala za vašu knjigu, što je sramotno, jer zapravo i mi stalno tragamo za nekim specijalnim ženama, što ženama koji dalje žive u našem vremenu, Bogu hvala, a što onima iz prošlosti. Mislim da je jako strašno koliko su zanemarene i upravo možda to i sad na neki način pravda moju izjavu. Nekako je mnogo teže dostići da li je to status jedne žene pilota ili status jedne psihološkinje, doktorke, profesorke, mnogo je teže doći do nekog integriteta i stava i da vas neko zaista poštuje samim tim što ste žensko. Nekako muškarcima to ide lakše od ruke i mi smo upravo predstavili u ovom broju magazina žene koje pokreću svet. To su neke poznate žene, neke su manje poznate, ali žene koje... I 18. rođendan, je li tako? 18. rođendan našeg magazina, on je svaki put sve to deblje i deblje, da tako kažem, zaista imamo i dalje naše verne čitateljke i sve ih je više, što upravo znači da je ženama potrebna inspiracija, da je ženama potrebna podrška, da nastave da žive svoju misiju. A na kraju, evo to mogu da kažem i na početku, jer mislim da je dobra poruka, ono što sve mi treba da budemo da bismo bile uspešne je da budemo zadovoljne. A to je ono što najčešće zaboravimo. U svakodnevnim obavezama se izgubimo, nećemo da tražimo pomoć, mi sve najbolje možemo same i na kraju smo i majke i žene i poslovne žene i šefovi i kolege, a nismo naučile da delegiramo, tako da mislim da je to ono što treba mi da naučimo i onda će nas malo više i ceniti. A samo ću ja sad nešto da vam kažem, drage dame, pošto s obzirom da radim još jednu emisiju koja se zove Naša nedelja, koja ide nedeljom u 16 sati na našoj televiziji, gde su razne teme, ali više manje se odnose na te muško-ženske odnose. Brojni muškarci, poznati i naravno dame poznate, pričali smo o tome i muškarci kažu, pa same ste krive. Same ste krive, sve, evo, tražile ste i sve ste rekle da možete i hoćete same, tako da sada izvolite. Pa znate kako, vrlo je važno koga za muškarca ima dama. Ako je taj muškarac pametan, tolerantan i ako vas zaista voli, ne samo deklarativno, on će vam dozvoliti da se vinete u uspešnu i srećnu damu. Pa znači, vaš muž je morao da bude i takako tolerantan kada ste i vi išli. Ja mu se divim kako sa mnom živi. Koliko ste, rekli ste 10 godina. 10 godina. Ja sam stalno na točkovima, da li avionskim, da li voz, da li automobil, ali ja ne želim. Ja celu sebe dajem za ono što želim da ostvarim. I ja ne pitam. Mislim da je greška u damama zašto pitaju. Ako hoćete da uspete, onda morate da znate šta vam je cilj, idete prema njemu. Ko vas prati, prati, ko ne prati, sorry. Ovo što sam htjela da kažem, da naglasim, odnosno da naglasite za ovu knjigu, jeste da priče, odnosno sve ove informacije nisu povezane. Da vi možete samo ovako otvorite knjigu, je li tako? To je kao enciklopedija, je li tako? I brojne informacije su zapravo tu. Kakvi su komentari? A verujem da ih ima puno. Znate šta, komentari su zaista vrhunski u najpozitivnijem smislu, a ja sam rekla jednu izjavu da sam knjigu sama radila, da sam knjigu sama finansirala. Svaka i čast. Svako ko nađe jednu grešku, ja mu poklanjam knjigu.
jednu jedinu grešku. Da li slovnu, da li bilo kakvu. I vrlo sam rigorozna u ocenama knjiga koje imaju razne propuste. Ako radite neki projekat, onda morate da to uradite ozbiljno i da stojite iza toga. A to je ogledalo vaš. Kao što i vaš časopis. Evo, mi ćemo ogledalo. Sigurno predstaviti vašu knjigu u našem časopisu, jer, kažem, to je ono što mi radimo. Promocija žena koje su svoje, koje su se odvažile da nešto urade same. A i, upravo to što ste malo pre rekli, je svaka žena treba da ima cilj. Mi smo ponekad u toj svojoj preorganizovanosti, odnosno kad imamo previše obaveza tokom jednog dana, zaboravimo u stvari šta su nam ciljevi. I naša saradnica Indira Popadić u ovom magazinu upravo i priča o tome, tako je, u ovom broju. Kaže kako kada imamo cilj... Izvini, Milice, možemo malo sada da vidimo, imamo neke fotografije nešto što smo pripremili, što ste nam vi poslali iz redakcije, evo da vidimo ovo, neke od... Možemo da ispratimo i ovo, znači da ću završiti na kraju za Indiru. Ono što je jako važno, to je nega usana. Retko kad pričamo o tome, obično je to lice i ne znam ni koliko vaših gledalaca, odnosno trenutno naših gledalaca, zna da postoje eksfolijator za usne, da one treba da se neguju, da naravno njihov volumen pada posle 30. godine, koliko nam je značajan sjaj za usne, jer imamo taj efekat ogledala. Mislim da je ovaj editorijal zaista beauty sjajan editorijal, da predstavlja nešto na malo onako drugačiji način i stavlja usne u prvi plan. Lepota i zdravlje magazin koji svakako vodi računa, je li tako, to jeste o nezi žene, lepoti i tako dalje. Ono što je bitno da kažemo da imamo jedan anti-age specijal, je ono što svaka žena danas treba da ima, to je da bude negovana, gde kažemo koja nega nam je potrebna posle 35. koja posle 45. pa sve do 70. i 80. godina. Tamara Paunović je u našem magazinu, u fashion editorijalu, ne slučajno. Tamara Paunović ima karijeru koja je duga i ono što smo mi želeli ovim editorijalom da prikažemo je da to, pošto naš magazin slavi 18 godina, Tamarina karijera traje 18 godina i da je uvek naša poruka da treba da budemo odmereni, da budemo umereni, da budemo svoji. Kada kažemo umereni, mi mislimo umereni u svemu i mislim da je Tamara sa svojom prirodnom lepotom i ležernim odevnim kombinacijama upravo poslala tu poruku. Naravno, magazin Lepota i zdravlje je redizajniran i sarađujemo i sa magazinima Shape i Health. Imamo mnogo fitness sadržaja koji je sjajan i koji naše čitateljke traže. Imamo i puno saradnica koje vode računa o sebi i svom izgledu, a ono što je važno da bismo dobro izgledali, naravno, je hrana. Tako da smo prikazali i neke čarobne recepte, ali mislim da to lepo izgleda ovako i na oko, a i preukusno je, naravno. Tako da je ishrana važan segment našeg magazina, baš kao i vežbanje, kao psihologija, odnosno naša psiha, i upravo to da pokušamo da na neki način pomognemo svim našim čitateljkama i kada dobijamo pisma, ali mi smo onaj magazin koji još uvek dobija pisma, što je čarobno i svi iz redakcije tako mislimo. Kada naše čitateljke kažu, evo, počela mi je nedelja nikako, ali nekako kad sam pročitala par tekstova iz vašeg magazina, dobila sam tu neku novu energiju, idem da pobedim dan, idem da pobedim problem, i mislim da je već to dovoljan razlog za postojanje, a ovih 18 godina samo to potvrđuje. I nadam se da ćemo i slaviti još puno jubileja. Na početku si pomenula jednu zanimljivu priču koja je isto deo lepote i zdravlje, a nismo je dovršili. Pričala sam o ženama koje pokreću svet, je li tako? Znači, pričala sam, na primjer, konkretno, evo, mi ovde otvarajuće fotografije i priča džez pevačice Lene Kovačević, koja je itekako skrenula pažnju na dobre stvari, jer naravno ona je prijemčiva za javnost, ljudi je vole, i ona je čula priču, evo vidimo i fotografiju, o svratištu za decu u Krfskoj ulici, i ona je, zahvaljujući njoj, zapravo jako puno ljudi je doniralo, a i Mlekara Šabac, koja sada ima konstantnu saradnju, i ljudi koji pokazuju da imaju veliko srce. Mislim da na njih treba da istaknemo. Zatim imamo priču naše saradnice Ivane Jovanović, koja je ove godine u 42. otkrila da ima tumor. Majka je dvoje dece, jedno od njih je malo, naravno. Poslovna je žena, i kako se s tim izborila? Zapravo priča svoju ličnu priču. Uspela je da se izbori. Naravno, terapije traju i dalje.
dalje, ali ono što je njena poruka je da ona uči da bude bolja za sebe. Jer samim tim ni bolest, i sve češće to slušamo, bolest ne dolazi slučajno, bolest uvek dolazi kao opomena da smo na neki način zanemarili sebe. Ja bih upravo htela da dodam na ove divne reči naše gošće, žena mora da voli sebe. Da. Najčešće pričamo koliko volimo članove svoje porodice, yes, što je normalno negde. Da. Ali prvenstveno moramo da volimo sebe, jer kad mi postojimo takvi kakvi jesmo, zadovoljni, srećni, ostvareni, onda su svi oko nas takvi. Apsolutno. A žene vrlo često ne vole sebe. Meni je žao što to moram da kažem. Ne vodimo računa o sebi, tako je. Naravno. Svima ugađuju, kako je naša lepa sagovornica rekla na početku, da budemo dobra majka, dobra sestra, dobra supruga. Yes. Dobra. Sve se to može postići ako vi sebe stavite na jedan lep način, ne znači sa nekim predumišljajem, nego na jedan lep način u centar sveta da bi i drugi to radili. Onda možete govoriti i o zdravlju svom, yes, i o ishrani i tako dalje. Oprostite mi. Apsolutno ste pravo. Jeste. Lepota i zdravlje, znači 18 bogatih godina, što je, znači, sada ste punoletni. Kako da ne, mi smo najzad punoletni. Jeste, najzad ste punoletni i moramo da kažemo da zaista Lepota i zdravlje spada u jedno od najčitanijih magazina. Pa dalje, ja jeste, moram da kažem da jeste najčitaniji, jeste, u tom segmentu. U tom segmentu. I dalje nemamo, držite. I dalje držimo taj na tronu, ali dobre, bili smo prvi, moramo da priznamo. Aha, da i tu ima velikog uspeha. Bili smo prvi, uvek smo osluškivali tržište, naše čitateljke, naravno i klijente koji su svi uvek sa nama i uz nas. Mislim, cena Lepote je uvek bila simbolična. Jasno je da ovaj magazin, naravno, košta mnogo više samo produkcijski da se izvede, tako da mi se trudimo da stvarno budemo dostupni svim našim čitateljkama i da mogu da priušte ovaj magazin. Ono što mi je drago da se taj magazin čuva, da uvek iznova može da se čita i da ima mesto na policama. Evo, ja ću i vama pokloniti jedan Sandrini. A eto, nadam najlepše se da ću uskoro imati priliku i da zavirimo vašu knjigu, pa i da je predstavimo, pa, eto, i vas da, i sve ove, naravno, žene pilote koje su, nažalost, zanemarene. U ovom magazinu. Da. Sajam knjiga je u toku. Da li se vi predstavljate na kako ovom sajmu? Ne, kako da ne, hvala vam za pitanje. Znači, ovo je moj treći sajam gde predstavljam, ja već imam 15 knjiga, 3 u autorske i 12 u koautorstvu. Dobro. Sve su iz branše, znači to nije popularna neka beletristika, to je vrlo ozbiljno, znači štivo. I predstavljamo se na štandu Slobodno nebo Srbije, vidite kako ima divan i simboličan naziv. Ja ću samo pomenuti da pored moje knjige predstavlja se i knjige našeg divnog autora, gospodina Aničića, o obaranju nevidljivog aviona, F-117A, i naše kolege Miljanovića, koji govori o NATO agresiji sa jedne stručne tačke gledišta. I obavezno, izvolite, dođite na naš štand u hali 4, tako se zove, Slobodno nebo Srbije. Naravno. Hoćemo. Da li ja mogu, evo, ovaj broj magazina, ovaj primjerak da poklonim nekim našim gledocima? Evo, može. Znači, Lepota i zdravlje, 18, boga mi, godina, Lepota i zdravlje. Možete da pozovete broj telefona 011-415-9800 i evo, na poklon dobijete najnoviji broj ovog magazina. Hvala vam, dame. Najavili smo, je li tako, promociju na sajmu. Milica, da li ono nešto još ima što je važno, što ovom prilikom možemo da najavimo? A nismo, samo da, da, kažemo da ipak, eto, poruka treba da bude: volite sebe, čuvajte sebe, brinite o sebi i samim tim drugi će vas percipirati na način na koji zaslužujete. Jer kada smo zdravi, onda smo i lepi, u ostalom, yes, zato i jeste, yes, lepota i zdravlje nastavom ovog. I uspešni, tako je. Tako, ja se zahvaljujem na poklonu i ja se nadam da ćemo predstaviti moju knjigu u vašem divnom časopisu i upoznati se, jer to je širenje pravih dama, jakih, yes, dama, ostvarenih ka putu ka ravnopravnosti, ali pravo je ravnopravnost. Što volimo kada ovako u studiju i ovako javno dođe ovako do nekih lepih dogovara, tako da, eto, čuli ste, i ovu damu ćete čitati i moći da još malo više upoznate na jedan malo drugačiji način. Sigurna sam u narednom broju magazina Lepota i zdravlje. Vidimo se svakako, vidimo se, Milice, da opet još nešto lepo kažemo i prelistamo ovaj magazin. Mi idemo sada na naše vesti i onda se ponovo vraćamo u studio i, naravno, pijemo kafu zajedno sve do 12 sati.